jugoistočnim i centralnim predelima zemlje, ali bilo ih je i u pojedinim delovima Beograda. U najtoplijim delu dana, živu termometru u većem delu zemlje, bilo je od 29 do 31 stepen. Proteklih dana živu termometru u većem delu Srbije nije prelazila 31. podeljak, a tako vreme, kažu agrometeorolozi, pogoduje rastu, razvoju i zrenju svih poljoprivrednih kultura. Oblaka na nebu iznad Srbije. Mi smo pod uticajem anticiklona iz oblasti srednje i severne Evrope. Sutra samo ponegde u brdsko-planinskim predelima može biti kratkotrajnih pljuskova. Na zapadu Sredozemlja je veoma toplo, a rub tog veoma toplog vazduha biće i iznad naših predela. U Srbiji živo u termometru između 30. i 33. podeljka. Snažna oblačnost sada je iznad Španije i Francuske, a za vikend stići će i do naših predela. Prethodnog dana, jako nevreme, zahvatilo je Andaluziju. Idemo sad u regionu Sevilje. Gledalci, hvala vam na pažnju.